Zdravo divno ženo i dobrodošla u novi video. Od ovog videa ću svaki počinjati sa tom najavom zdravo divno ženo, jer želim da se mi žene više opustimo sa komplimentima, da počnemo sami sebi da ih dajemo, da ih poklanjamo i drugim ženama i da ih sa osmehom i prihvatamo. Međutim, današnja tema jesu kritike i razlika između konstruktivne i destruktivne kritike, što može da ti bude korisno u oba smera, i kada ti nekome želiš da daš kritiku i kada je dobijaš. A prvo pitanje koje možeš sebi da postaviš jeste koji je moj motiv ili koji je njegov motiv ili namera. Glavni kriterijum da li je kritika u redu ili nije jeste da li se odnosi na našu ličnost ili na naše ponašanje. Tako da krenut ćemo od asertivne, konstruktivne kritike koja se uvek odnosi na naše ponašanje, a ne na ličnost. I ona se iznosi bez vređanja, bez omalovažavanja, bez agresije i besa, sa poštovanjem druge osobe i sa poštovanjem njenog prava da pogreši. To je kada konkretno i direktno iznosimo ono što nam je zasmetalo u ponašanju određene osobe, dajemo nekad i rešenja, potencijalne sugestije šta bi moglo ta osoba da promeni ukoliko se ona slaže sa tim, imajući u vidu sve njene dobre strane i potencirajući njih, svesni toga takođe da čovek ima slobodu odlučivanja i da se zaista ništa ne mora, bez obzira što mi nešto predlažemo. I takve kritike nam pomažu da rastemo, da se razvijemo u određenim ulogama, bilo na poslu, bilo u odnosima, i da bismo imali zdrav stav prema konstruktivnim kritikama, bez te prvoloptaške reakcije da na svaku kritiku reagujemo tako što se branimo, tako što napadamo onda drugu osobu. Važno je da damo sebi dozvolu da pogrešimo. Jer to što grešimo uglavnom znači samo to da nemamo iskustva u nečemu, a ne to da smo nesposobni. I važno je da odvojimo greške od naše ličnosti zapravo, jer je važno podsjetiti se da je u redu praviti greške, da ukoliko ih ne pravimo, to znači da ne radimo stvarno ništa novo. Tako da greške su nam samo nekako informacija, konstruktivna kritika može da nam bude dobar onako protokol ka našem poboljšanju. Što se tiče destruktivnih kritika, one imaju drugačiju nameru od konstruktivne, naglasak je na negativnom, odnosi se na biće. Naprimer, ti si lenja, ti si previše zahtevna, previše si stidljiva, nesposobna si, vidi kako si smotana, i samim tim ta kritika je vrlo toksična, zato što ona ne daje prostora za promenu ponašanja, niti za neku dalju raspravu koja može da ima smisla. I baš sam u prethodnom videu pričala o tome kako se najčešće pecamo na te kritike i šta je potrebno da uradimo da se ne bismo pecali. Pošto sam tamo detaljno objasnila, ovde neću o tome da dužim, možda pogledaš taj video, ostavit ću ti ovde link, ali zapravo je najlakše da se upecamo na nešto što mi zapravo mislimo da je bar delimično istina u vezi sa nama samima. Tako da je poenta, kao i uvek, naše mišljenje, i poenta je da ćemo nekad i kroz destruktivnu kritiku najlakše da osvestimo neko uverenje koje imamo o nama samima, a koje nas pogađa, i da zatim možemo i da ga menjamo. Tako da to je ta dobra deo destruktivne kritike, kada se bavimo sobom, a ne drugim ljudima, njihovim vaspitanjem i rečnikom, jer je to bitka koju ne možemo da dobijemo i koju gubimo ono najvrednije što imamo, a to je vreme i energiju. Tako da i u ovoj vrsti kritika fokus na sebe. I što bi naši stari rekli, s obzirom na to da svaka budala može da kritikuje, da je za razumevanje i potreban karakter i samokontrola, najbolji način jeste da se zaista izbjegavaju rasprave sa takvim ljudima, da im se postavi granica i da im se pokaže da nismo zainteresovani za takve jeftine igre. Jer takvi ljudi se uglavnom za svoje ponašanje, bezobrazluk i nevaspitanje brane time što oni pričaju za sebe da su jako iskreni, da uvek kažu ono što misle. Međutim, postoji jasna granica između u iskazivanju svog mišljenja i u tome da si bezobrazan i da nemaš dobru nameru. Tako da sledeći put se samo podsjeti da je zaista tvoje mišljenje za tvoj život najvažnije, da imaš svoju glavu u njome, da razmišljaš i da ne moraš da pristaješ na tuđe misli i na tuđe uverenja koje ti ne prijaju. Sad ću ti dati svoje dva primjera koje su mi se relativno skoro desila kada sam reagovala staloženo nakon ovakvih nekih kritika, a to je kada sam naglo smršala pre određenog vremena i onda sam dobila komentar od poznanika: kuku, šta napravi to od sebe, jesi se osušila, jesi li dobro, i umesto da se branim i da kažem odakle ti ideja da mi se tako obraćaš, rekla sam: meni se baš sviđa kako izgledam, odlično sam, hvala na pitanju, vidimo se. Ili, na primjer, kada sam izbacila prvi video na YouTube-u
relativno skoro, srela sam poznanicu i ona mi je rekla kako je videla video, ogledala ga je, kako sam stegnuta, kako se ne vidi ta moja energija i kako bi možda bilo bolje samo da se zadržavam na pisanju, a ne na videu, i umjesto da je kažem javi mi se kad tvoje mišljenje bude imalo neku vrednost kod mene. Rekla sam mi u redu je, znam da sam na početku snimanja za YouTube, ali bit će samo bolje jer ne planiram da odustanem od toga. Hvala svakako. Dakle, poenta je da bih ranije odreagovala sa prvom rečenicom i da bi to bilo mnogo agresivnije, ali da danas se ne osjećam napadnuto i nemam od čega da se branim, jer ne dajem drugima tu moć da utiču na mene, jer je na njima to kako će oni da se ponašaju, šta će da pričaju, a moje reakcije, moje ponašanje su moja odgovornost. I onda kada to znaš, ne kriviš druge ako ti ne prijaju, jer jednostavno možeš samo da se skloniš, da se udaljiš bez nekih nepotrebnih situacija gde bi izgubila vreme i energiju. Tako da, to ne znači da će neki ljudi odustati od kritikovanja nas, zato što zaista nemaju svi osjećaj za osnovnu kulturu i mnogi ljudi se nisu zapitali jednostavno sa sobom zašto rade nešto što rade. Tako da je važno nemati ni nerealno očekivanja od drugih i ne možemo menjati druge, ali ono najvažnije možemo, a to smo mi sami. I to da kada smo mi stabilni sa sobom, kada mi imamo izgrađenu jasnu sliku o sebi, kada verujemo sebi, nećemo dozvoliti da nas lako pomere tuđe mišljenja, kritike ili neki saveti koji su nam došli onako upakovani sa leptir mašnicama da ih zapravo mi nismo tražili. Dakle, poenta je da rastemo iz konstruktivnih kritika, da destruktivne kritike ostavljamo onima od kojih su i došle i da uzimamo nešto od njih ako vidimo da mogu da bude korisno, da radimo dalje na tome, da fokus stavimo na sebe i da radimo na tome da mi budemo sebi najveća podrška, jer kao kritičar nećemo stići daleko. Preostala forma kritike o kojoj želim da pričam sa vama jeste unutrašnji kritičar, ali to je onako baš tema za sebe, koja se menja i kroz unutrašnji govor i kroz vežbanje nove priče, što je jedna od kreativnih i inspirativnih metoda koje ja koristim u svom radu sa klijentima 1 na 1. Tako da, to bi bilo to. Ukoliko su ti korisne ove teme, pozivam te da zapratiš moj kanal kako bi ti stizalo obaveštenje kada objavim video i također možeš da se priključiš newsletter ekipi gde svakog ponedeljka šaljem jedan mail. Link je također u opisu videa. Nadam se da ti je bilo korisno i da ćeš kroz samu refleksiju da dođeš do toga da ti zapravo sve kritike nekako obrneš na to da tebi budu korisne i neka biti samo onako, ok, razmislit ću o tome, hvala na ovome, a neka ćeš samo da kažeš neka hvala, doviđenja. Tako da, eto, puno te pozdravljam, želim ti da uživaš u ostatku dana i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!